U selu Živica nadomak Dragačeva živi porodica Pavlović. Stočarstvom se bave samo za sopstvene potrebe, a pre nekoliko dana stočni fond im se na iznenađenje svih uvećao. Njihova krava otelila je tri teleta, a kako nam je ispričao blizak komšija porodice Pavlović, Milorad Vukićević, telad su napredna i lepa, uprkos tome što su trojke. Njina krava je otelila troje teladi. Vrlo je interesantno bilo dok je veterinar oko krave, prvo jedno tele, pa drugo tele, treće, tako šalio se, oni prosto nisu verovali, jer obično po jedno, eventualno dva, ali ovo je jedinstven slučaj, baš je, kad je treće, malo je se našalio veterinar i za četvrto, ali nije bilo, tri teleta je otelila. Ja koliko znam i od ranije, kad sam dolazio, nije slučaj takav zabeleženo, a oni se odavno nisu oni, ima tu koji se bave više stočarstvom tim, ali oni nisu to, čisto za svoje potrebe se bave. Imaju dve, tri krave, ali čisto za svoje potrebe. Ali ovo je baš jedinstven slučaj da tri teleta oteli krava u kraju tom našem Živica, gde trenutno ja boravim. Sa jednim teletom je lakše, ali već tri morali su da nabave specijalne posude koje imaju sisice male i tako ih hrane, sipaju mleko i hrane ih. Ali vidjet ćete i na slikama kako su tela napreda, s obzirom da su pre nekoliko dana, oni su vrlo napredni.